svetu ima 500 miliona ljudi obolelih od dijabeta, a u Srbiji 720.000. Od njih pola ima dijabetesnu neuropatiju. Znači, u svetu ima 250 miliona ljudi sa ovom dijagnozom, a u Srbiji otprilike oko 360.000. To je, znači, jedan izuzetno veliki broj. Sada, kod najčešće dijabetesne, pre svega svakako da je osnovni terapijski, da kažemo, režim optimalizacija glikemije. Ako će taj pacijent jesti slatko, imati glikemiju 15, normalno da mi će šta god davali i nećemo imati adekvatan odgovor. Pre svega, znači, pokušaj da se ta glikemija dovede u neke granice, taj glikozilirani ili tromesečni hemoglobin da bude ispod 7. A zatim i lekovi koji deluju dobro. Svi ti lekovi su nekako u kliničkoj praksi malo slabije pokazali efikasnost i malo našli mesta. Ali zato alfa-lipoinska kiselina je svakako danas lek koji nam najšire stoji na raspolaganju i koga ima u svim apotekama. Ali ono što treba znati da se zaista svakom pacijentu sa dijabetesom oni ponude i to što pre. Da što pre, čak i u preveniranju razvoja simptoma dijabetesne neuropatije, da se da taj lek. I ono što je ranije bilo pre 20 godina kad sam ja prvi put čula ili 30 za alfa-lipoinsku kiselinu, onda je bilo, znate, pa uzimajte 3 meseca pa pauza. To ne postoji. Nema pauze. Pauza je ranije bila jedino iz finansijskih razloga, zato što je mesečna terapija bila preko 250 maraka, tada su bile marke. Sada toga nema, to je sada zaista pristupačno i ne postoji ni jedan drugi razlog. Naprotiv, terapiju treba uzimati što je moguće više kontinuirano, kroz dugi niz godina, jer to nas štiti od razvoja, a iako postoje simptomi, oni će se smanjiti. Koji su to mehanizmi delovanja alfa-lipoinske kiseline? Danas je pokazano da ona ima brojne mehanizme delovanja. Pa bismo rekli metaboličko dejstvo, znači deluje na metaboličke faktore, dejstvo na mikrocirkulaciju vaza nervoru, dejstvo na zapaljenske faktore, direktno dejstvo na periferne nerve i dejstvo na bol, antinociceptivno, znači petostruko dejstvo. Tako da zaista, to je sve potvrđeno naravno posle kroz kliničke studije. One su pokazale da je optimalna doza 600 mg dnevno, da je potrebno da se daje najmanje 7 meseci, ali kažemo što više u kontinuitetu. One su pokazale da se lek odlično podnosi, tako da u odnosu taj bezbedonosni i efikasni profil, on zaista lek izbora kod pacijenata sa dijabetesnom neuropatijom.